Gospod je video da čovek čini veliko zlo na zemlji i da je svaka misao njegovog srca uvijek usmerena ka zlu. Tada je Gospod zažalio što je načinio čoveka na zemlji i osjetio je bol u srcu. Zato je Gospod rekao: zbrisat ću s lica zemlje ljude koje sam stvorio, i ljude i stoku i sve životinje što se miču i stvorenja koja lete po nebesima, jer sam zažalio što sam ih načinio. Ali Noe je našao milost u Gospodnjim očima. Dakle, ovdje imamo, opet tekst kaže kako su ljudi u Noevo vreme bili vrlo nemoralni. Onaj koji je zapisivao Bibliju, on je zapisivao ono što je video. On je video da je Bogu žao zbog ovoga što se dešava na zemlji. I sad u hebrejskom, kad bismo pogledali tu reč, da je Bog zažalio što je stvorio, tu se koristi jedna reč koja ima drugačiji kontekst. Nemamo puno vremena da sad analiziramo svaku reč u Bibliji, ali ako bude bilo, ko bude želeo, možemo preko konkordansa da analiziramo tu reč koja se koristi u Bibliji, gde se sve ona koristi u Bibliji, u kom kontekstu. Tako da kad vidite neku reč, mi ćemo ovde objašnjavati sve što budemo mogli da objasnimo ovako za širu publiku. Određene reči je potrebno da bi se razumeo kontekst, da se pogleda upoređenje na drugim mestima gde se ova reč ili neka reč koristi, da bi se razumeo kontekst u kome se određena izjava, određena reč koristi. U svakom slučaju, Bog je odlučio da zbriše čovečanstvo, da uništi ljude jer su bili toliko nemoralni i destruktivni. I kaže, Noe je našao milost u Gospodnjim očima. Noe je bio jedini pravedan čovek koji je bio na zemlji u tom trenutku.